a u centru za azilante u Bogovađi sve je teže doći do smeštaja i pored neophodne dokumentacije azilanti spavaju na otvorenom i prepušteni su sami sebi. Sada je oko 6:30 izjutra. Ovde u Bogovađi, u centru za azilante, neobična situacija. Ljudi spavaju na terasama. Znači li to onda da ovde nema slobodnih mesta za smeštaj azilanata? Azilanti o kojima niko ne brine, više noći spavali su na golom betonu. Oni tvrde da u centru ima slobodnih kreveta. Ne razumeju zašto ne mogu do smeštaja kada posjeduju potrebne papire. Ovde smo već 7 dana. Ne daju nam da uđemo unutra, a imaju 150 slobodnih mesta. U šumi se tuširamo i idemo u toalet. U policiji su nam rekli da dođemo ovde. Bez hrane smo i lekova, a ima bolesnih i umornih. Pešačili smo 15 dana. Kažu nam da problem nije u ovom kampu, već sa nekima u Beogradu koji nam ne daju smeštaj. Noćas je na terasama centra u Bogovađi prespavalo 75 azilanata iz Sirije, Pakistana, Somalije i Afganistana. Nezvanično smo saznali da u centru za azilante ima 170 kreveta, od kojih su trenutno 83 slobodna. U centru za azil biće slobodnog mjesta danas za takozvane ranjive grupe, a to su djece, žene, trudnice ili vidno bolesni invalidi i tome slično. U Bogovađu, gde se spava na terasama i pored slobodnih kreveta, azilanti svakodnevno dolaze. Upravo pristiže grupa od 13 Sirijaca. Zašto je sve tako, ovde nismo saznali.